Mi smo danas sa grupom građana koji podržavaju, dakle, a to je naravno velika većina i sami građani koji se meni lično obraćaju putem društvenih mreža, putem pisama, podrške da se ulica Vuka Karadžića sanira kompletno kao što je planovima i programima i predviđeno. Sam plan i program sanacije ulice Vuka Karadžića objavljen je na sajtu opštine Smederevska Palanka i oni su mogli odavno da se upoznaju sa svim planovima i programima. I dan danas svi ti koji su protiv, građani dakle koji su protiv načina na koji to treba, ako smatruju da postoji neki drugi način po njihovom nekom nahođenju, mogu i dalje da se upoznaju sa tim planom i programom, to je naravno dostupno javnosti i naravno ovde u zgradi Skupštine opštine mogu da zatraže tu informaciju. Ono što bih naglasio, a to je da su planovi dakle i programi realizovani, odnosno unapred dakle usvojeni, sredstva su obezbeđena i ono što je evidentno to je da već kasnimo sa postojećim radovima, a ti radovi su trebali da se završe odavno, mnogo pre nego što deca krenu u škole, pre nego što krene školska godina. Ovakva situacija koju danas imamo da jedna grupa od recimo 5 do 10 ljudi koji mitinguju u ulici Vuka Karadžića kod semafora, naprave jednu feštu i manifestaciju od svega toga bez ikakvog, da kažem, i plana i vida, šta tu treba da se konkretno uradi, danas sprečavaju mogućnost da Palanka dobije kompletno novu ulicu Vuka Karadžića i naravno nov zasad stabala. Ako nekome možda u toj grupi nije jasno kako će da izgleda ulica Vuka Karadžića, ovo je jedan, dakle, primer planova koji su usvojeni i koji su, dakle, predviđaju rekonstrukciju same ulice Vuka Karadžića. Svojim ponašanjem u mnogo čemu su danas, da kažem, te radove ukočili. Mi ćemo svakako te radove nastaviti, ali su svojim postupkom ukočili i mi smo u jednim delovima, dakle, i probili rokove u onim situacijama gde su sredstva finansijska, pre svega, obezbeđena. Znate, u Smederevskoj Palanci znamo kakva je putna infrastruktura. Svi smo svesni toga da kada hodamo našim putevima, to je kao da je Mesečev krater. I onda pojave se isti oni glasnogovornici koji na društvenim mrežama govore, pa vidite kakve su nam ulice, vidite kakav nam je grad. Da bi onda ti isti seli u tu ulicu i rekli, pa bolje ništa nego onako kako vi hoćete. Znači, oni ne žele da se uradi ništa, već žele da se zaustave ovi radovi samo zato što, eto, jedna šačica, da kažem, ljudi želi da stvari idu onako kako oni hoće. Međutim, građani opštine Smederevska Palanka su prepoznali volju i želju da se u ovom gradu nešto promeni, svakako oni su svoj glas i dali tome i ja mogu da uverim građane Palanke da ćemo mi istrajati u onome što smo i predstavili građanima kako će ta ulica i izgledati. Već sam više puta napominjao na konferencijama za novinare da bez pomoći države opština Smederevska Palanka svakako ne može da izađe iz ovih problema. U razgovorima sa državnim predstavnicima, sa premijerom Republike Srbije, tadašnjim gospodinom Aleksandrom Vučićem, sa šefom, njegovim šefom kabineta, sa nadležnim ministrima, ministrom državne uprave i lokalne samouprave, ministarstvom finansija, gospođom Zoranom iz ministarstva građevine, pregovori su tekli u tom smeru da se opštini Smederevska Palanka pomogne. Mi smo ušli u pregovore, da kažemo, kada su svi planovi u Republici već završeni, kada su svi projekti već bili pri kraju. Država nam je izašla u susret i omogućila da se u Palanci nešto radi. Međutim, da kažem, šačica ljudi, grupa jedna od do desetak ljudi, pravi probleme na takav način što će da onemogući da ona sredstva koji su predviđena i budu realizovana u toj ulici. Mi kao predstavnici lokalne samouprave svakako moramo da razgovaramo sa svim zainteresovanim stranama. I upravo je danas i naša poseta tim ljudima koji su, da kažemo, na jedan domišljat način seli tamo i žele da istaknu svoje drugačije mišljenje i razgovaraju. Vidimo da su i oni u mnogo čemu nisu složni kada govore o toj ulici, jedni pričaju jedno, drugi drugo, treći treće, peti već deseto i tu se ogleda njihovo, da kažem,
nemanje jedinstva u tome šta u toj ulici može da se uradi. Mene je samo zaprepastila jedna izjava jednog od tih članova te grupe ljudi kada je rekao pa bolje onda ništa da se ne radi u toj ulici. Znači, bolje da ostane onakve rupe i da ostanu onakvi nasipi kod zasada stabala lipe, nego da se išta promeni u ulici Vuka Karadžića, na takav način pokazuju da i nisu spremni da se bilo šta promeni na teritoriji opštine Smederevska Palanka. Naravno da ima političku konotaciju, ja sam to istakao na tom skupu. Kako može da nema političku konotaciju kada predstavnik jedne, da kažem, stranke, minorne stranke koja nije ni prešla cenzus na teritoriji opštine Smederevska Palanka, pa predstavnici grupa građana su bili blizu prelaska cenzusa. Takva politička opcija nije prešla cenzus. Nije ni bila blizu cenzusa. Nije ni bila blizu cenzusa. I mi danas imamo jednu vrstu popularizacije gde oni pokušavaju da nametnu sebe kroz neku vrstu protesta iskorišćavajući na takav način i građane i sam postupak rada na samoj ulici Vuka Karadžića. To je samo jeftino prikupljanje političkih poena, a takođe tu se mogu primetiti i pojedini predstavnici drugih političkih stranaka, konkretno Demokratske stranke, pa čak i oni koji su na odborničkoj listi Demokratske stranke. Naravno da će biti zasadi stabala na samoj deonici ulici Vuka Karadžića. Mi moramo da ispoštujemo... Garancije su naravno predviđene planom i programom koji se nalazi i rešenje naravno koje se nalaze na sajtu opštine Smederevska Palanka. Mi ne želimo upravo to, ono što smo u razgovoru sa građanima i saznali, a mora da kažem da tu bilo još političkih opcija kao na primjer predstavnik SPO-a koji je vidno pretio i bio vrlo neprijateljski nastrojen prema i građanima i prema naravno predstavnicima lokalne samouprave. Ne razumem zašto, ali dobro, svako ima motiv da se ljuti zbog nečega, ne znam zbog čega. Ono što bih naglasio, a to je da su građani u razgovoru sa građanima, razumem njihovo nepoverenje. Više puta sam na konferencijama za novinare, a naravno i na televiziji govorio da je opština Smederevska Palanka izgubila poverenje, da je lokalna vlast izgubila poverenje pre svega kod građana, a naravno opština je izgubila poverenje i kod nadležnih institucija, državnih i svih drugih. Zašto? Pa upravo to je pravo pitanje. Zbog toga što smo u nekim prethodnim periodima upravo građane prevarili nekim postupcima, kažemo, krene da se radi nešto i onda se ne ispuni to. E pa ova vlast na čelu sa Srpskom naprednom strankom i njenim koalicijskim partnerima, svakako da neće dozvoliti da se radi kao što se radilo u prethodnom periodu. Ako smo rekli drvored novih stabala će biti zasađen, on će biti zasađen. Mi jednostavno moramo da ispunimo naša obećanja kako bi građani povratili poverenje u nas. Pa vidite, mi ćemo svakako nikako silom, ja sam pre svega protivnik sile, protivnik sam i ružnih reči, protivnik sam nemanja komunikacije, moramo da razgovaramo i upravo smo se dogovorili danas da će predstavnici te grupe koja, eto, protestuje na tom skupu kod ulici Vuka Karadžića doći sutra razgovarati, tako da ćemo sesti i razgovarati kao civilizovani ljudi i ono što je i nadležnost lokalne samouprave, a to je da bude dostupno svima.